Deca, ajde vas pitam, kako su komentari? Pa čekaš ti. Što bežite? Ste prošli dobro ili niste? Tu i tamo jesmo. Ti gde si prošli? U turističku, u Beograd. A ovde? Jesi konkurisala to u nekoj želje ili? Jesam. Pa su prošli bolji đaci ili su svi uspeli proći? Gde, u turističku? Pa ne, ovde, po našim školama. Pa prošli su valjda svi, ne znam. I kako komentarišete ovo što se izdogađalo sve? Je li bolje za vas bez ovoga? Pa, ne znam, možda nije bolje. Možda nije bolje. Mislite da bi bolje prošli da... Da je bio prijemni. Da je bio prijemni. Da. A ovi tvoji drugari, viš, stidljivi su pobegoše. Kako su oni prošli? Ko je gde prošli? Pa evo sve ima tu zavisi ko. Pa, recimo... Jesu prošli baš tamo gde žele ili... Pa uglavnom, tu i tamo, da. Tehnička gimnazija, ekonomska? Pa da. Je li ima dobrih đaka? Pa ima. Ima, ima. A ti ideš u Beograd, da? Aha. Jesi bilo odlično? Jesam.